Dobar dan, dragi moji, dobrodošli na kanal Tomina kuhinja. Ja sam Toma i danas za vas spremam jednu predivnu bajaderu. Za pripremu ove bajadere potrebno nam je ovako: 200 ml vode, zatim 250 g margarina, 200 g šećera, 1 vanilin šećer, 400 g mlevenog keksa, zatim 300 g mlevenih oraha, 100 g čokolade za kuvanje i zatim bit će nam potrebno za glazuru 150 g čokolade za kuvanje i 6 kašika ulja. Također bit će nam potreban pleh veličine 35 x 20 cm. Pa ništa, hajde krenemo sa pripremom. Prvo što ćemo da uradimo, vodu, margarin, šećer i vanil šećer ćemo staviti u ovakvu jednu posudu koju ćemo kuvati sve dok se ne rastopi. Hajde sad to da uradimo. I evo, nakon što smo ovo rastopili, kao što vidite, sada u ovako dublju posudu, tu gde sam stavio keks, dodat ću ove mlevene orahe. I zatim istrešću ovu otopljenu tečni deo. I to ću fino sada da sjedinim dok ne dobijem. Znači, ovako mešat ćemo kašikom dok se sve lepo ne sjedini. I evo, kao što vidite, ovako bi to trebalo da izgleda. Sad od ove dobijene smese uzet ćemo polovinu, znači prebacit ćemo je ovako. Sada imamo podeljeno na dva dela, kao što vidite. Sad sledeće šta je potrebno da uradimo, to je da uzmemo 100 g čokolade crne za kuvanje i to da rastopimo, pa ćemo to dodati u jednu od ove dve smese koje smo podelili. I evo, nakon što smo otopili čokoladu, dodajemo sada u polovinu smese. To ćemo fino da sjedinimo. Prelazimo sada na deo, pokažemo kako bi to trebalo da izgleda, ovu polovinu koju smo rastopili sa čokoladom i izmešali, sjedinili, tačnije. Sada uzimamo tepsiju veličine 35 x 25 cm, nju sam nauljio i ovako dodavat ćemo kašiku po kašiku ove smese. I to ćemo fino svuda da izravnamo, tačnije malo ćemo ga potapkati prstima, da ga ima svuda. Također možete ga poravnati i izravnati sa ovom plastikom, kako bi bilo sve pod konac. Sada prelazimo na drugi fil. Znači, isto radimo što smo i sa ovim, dodavat ćemo pomalo, kašiku po kašiku svuda i ponovit ćemo isti postupak.
I evo, kao što vidite, to bi trebalo ovako da izgleda. Ja sam rasporedio i drugi deo smese. Takođe i rastopio sam čokoladu za kuvanje sa uljem i ovo ćemo fino sada preliti svuda preko i fino rasporediti. I evo, kao što vidite, naš kolač je gotov. Ostavit ćemo ga još nekih 3-4 sata kako bi se on fino stegao, kao i sama glazura. I evo nas sada, dragi moji, kao što vidite, naše bajadere su spremne. Ja sam odradio jedan mali presek za vas da vam pokažem kako one izgledaju iznutra. Siguran sam da će vam se dopasti, zaista su preukusne, obožavam ih. Sve sastojke koje sam koristio za ove bajadere možete pronaći u opisu videa, celokupan recept pronaćete na mom blogu Život sa osmehom. Hvala što ste gledali ovaj video recept. Ukoliko vam se svideo kao i prethodni moji video recepti, prijavite se na kanal Tomina kuhinja. Lajkujte, šerujte i naravno ostavite neki komentar. Meni je uvijek zadovoljstvo da spremam nešto novo za vas, a mi se vidimo uskoro sa nekim novim videoklipom, nekom novom video pripremom, a do tad ja vam šaljem jedan veliki pozdrav.